nešto, ja sam se mogu da srce bole ga posle jaja. Ne mogu da spavam posle me to boli. Znaš šta sam ja zaključio? Iz toga. Žene, vidiš kako se daraj, da kažem, do kraja. One po neke poštene, kao to naivnega. A one su bezobraznije od nas muškaraca. Sto put. Znaš šta radi, be? Dođe jebač onaj. Čuje. Ona mu otkopčala pantalone. Cvuko je zlo, lega i puši kura, samo cuka ovako. A jebe mi je u dupe kakaj. Ovaj posle kad ga zaglavi prvo spreda, pa onda obrne u dupe, valjda kako je djeca posada. To smeta. Kakav kraj! Čekaj, pa nije tako. Pa ti, jeste tako, jesi gospodin, ja veliki. Pravo je on, mnogo su žene bezobraznije. Bezobraznije, ja pičko materno. Sad u redu ne tere, ja sam tero, nije jedna žena mene otkopila. Ima je jedna tamo, to bilo davno. A ti u kafani, gdje je kafana, recimo. Šta? Žena će se svući pred 100 muškaraca. A 100 muškaraca neće se da svući Bog. A te žene to... Pa gdje ti ga? Znači, one su mnogo bezobraznije. Ovo stoji čovjek dođe kod nje, na televiziji. Ona žena odmah potkopčala pantalone, sklače. Dođe do kurca i poče da puši, samo pije ovako. Ovo je mi. Sladi se, sladi, kao sladi. No dupe je. Dušane, vidi da se razumiješ u seks. Aj mi odgovori jedno pitanje. Šta? Zašto pička nije ovako pup, rekao što je ovako uzmiš? Motku, pa ne znam. Ne znam. To je Bog, ja se kosikiram. E jebi ga, kad ližeš, svako moraš ližat cijel dan, a kada je pup, rekao, odmah bi se zamontalo. Ja sam imao jednog strica, tu pričam gluposti, ja je to ne pričam, pametan čovjek. Doktor je bio, umro, 80 godina. I on nije se ni ženio, nije ništa ni jebao. Što bre, Milane, malo bio... Ma ne znaš ti, kažeš, to ću ti ja kažem. Žene treba da brišu dupe ka seru, kaže ovo, mašlo. A ne ovako. Inficiraju pičku, kaže, tu ima bakterije, ima svačka. Znači, ovako mora da briši žena dupe, op. A ne ovako. Ne napravim, da? Pa govno u pičku, da. Jebi ga u dupe, tu ima svačka. A, brate, jebo. To mora da tačno je. Vjerovatno neka ovako, pa i mi više malo tu. Imao ja jednog drugara.